21. To je to. Blokira! Blokira onaj! A što je ovo ljub? Blokira čoveč! Evo ovo je bruk. Pa stavi sprej malo! To ti šrafovi, naguri malo sprej. Aman, vidi ovo. Stavi mu sprej, ti ga sprej, bre. Daj, daj onaj veliki ključ da skine ovaj. A koji ključ da dođeš? Ja ne razumijem, brate. Ajde. Opet blokira. A? Koliko je vode od tebe? To usmo niđe. Daj sad onaj da proverim, da vidim da li je stegnut. Ja mislim da je stegnuto dobro. Ej! Ej! Pogledaj ovo kako ovo dobro steže, čovječ. Ovaj, ovaj nije. Evo, ovaj, ovaj nije. Oj, dobro. Ovo je sve stegnuto. Ajde. Ih, gledaj kako ide, bro, gledaj. Ih, gledaj. Gledaj ovo kako biči, brate. Ne, zaglavi, pogledaj, zaglavi. Zaglavi. E, zaglavi je, bote. Aj, je. Taj ne možda i prijavi. Možda ne i prijavi taj. O, neće, Vesa. Neće uopšte se razvoji. Evo ga jedu. Neće da moju trajku stoji. Samo kući. Da, udarila sam svoj pa ovo. Daj onaj sprej, sprej. Evo ti ga pod ruku gore. Ovo je najbolje. Tu. Ovaj šraf je najteži, ovaj. Znaš, ovaj sad, ovaj veliki što ćemo skinem. On je najgori. Inače, ovo sve ide za čas. A ljudi, što je ovo? Ovo je neki specijalni sad. Pogledaj ovaj. Evo ti probaj ovaj 21.
Neće bre. Evo ga. E sad kako ćemo? Da li je dignuta sad ođe? Sad će, evo ga. I ja kažem. Pogledaj kakvo je ovo. Sad treba šavci ga sravni vrh. Muka živa. E, a vidiš ovaj kakav je, pogledaj. Ovaj kada je nov. Izgleda. A? Ne verujem, tako da ti sad pričaš. Što je? Ma decu kaže pre se pomeri prikolicu. Jo mali, ajmo! Gledaj kako ide bre. Ajde se još vidi. Pada ko luka brzaka. Ej, aj! Daj onaj šafci, daj. Daj nešto, brate. Ma onaj bre da zabijem oči, izvučem ovo. Daj neki veći, molim te bre. Daj, otvori tamo ono. Ovaj neće ti izaći, nema šanse. A vrati ga. Vrati ga jebote. Samo radi. A daj brate nešto. Daj neki veći. Šta? Ti imaš X, ne, oni je krstasti, nemaš ni jedan okrugli. Taj pravi. Sad je muka da izađemo. Nemaš ništa na njega. Ha, što ću pa nekako. Ovo nema šanse. Ovaj nema šanse. Aj jebe u materi. Ovo je nenormalno bre. Ha, neće, ovaj neće da izađe bre. Ovaj neće da izađe, Vesna.
Hoće, hoće, matraka. Čekaj. Ovo u životu nisam vidio. Ona je moga, ovaj neće. A neće bre da mrdne bre. A neće da mrdne. Nemamo neki pajser. A nemaš i malo se sve, ali nemaš. Pa kako da nisi imao pajser? Pa kako da nisi imao pajser?